mi sad pričamo o nekim stvarima i to, znaš, ti moraš iz temelja neke stvari da promisliš da bi iole tu dobio neku, neki taj finiširan produkt normalnog, zdravog, pravog čoveka koji razmišlja normalno. I sad, znaš, možemo mi da se upacimo u sto nekih stvari i to, za neke stvari nisam stručan, ali znam zašta jesam stručan. Stručan sam za, ovaj, kako zove, za moje oblasti. Znači, oko sporta, omladine, te stvari, to ću sigurno da... A šta ćemo s ovim sportom, sportovima koji, da kažemo, vuku, da kažemo, opet na, neko, na neku vrstu, naprimjer, na MMA, na UFC, šta ćemo sa time, šta ćemo sa... To su ljudi koji su obučeni za to. A te ljude nisi video nigde da izađu da jure nekoga biju. Tako je. Jel tako? Tako je. Gde si ti video nekoga ko je šampion ili tako nešto? Misliš da to ne predstavlja loš primer? Pa, ne, ja... Zavisi ko gleda u suštini. Da, ja volim da gledam. Ja isto volim da gledam i to i mislim, samim tim i treniram, ovaj, kako zove, poslednjih 5 godina ništa profesionalno, ali ono, aktivan sam u tom, jer mi to izbacuje neku energiju negativnu. Šta, i to ideš sve. Ono na mix martial arts? Mix na jiu-jitsu i to, bio sam čak, ovaj, kako se zove, u Ahileju malo, i to ovim putem pozdravljam, ovaj, kako se zove, Icka, bio sam tamo sa njim i sa tim ljudima, i onako, baš su bili... Pa kako su mogli da te nađu nekog da sparinguje s tobom? A gde da me sparinguje? Pa gde da je ruke, 3 metra, pa nema, nema, kaki, pa nema šta, pa to ljudi koji, parter, ljudi tukla, koji znaju, da. A možeš ti da si 5 metara, znači da. Mene, ja dole sa njima kao nešto prevrćem se, ne znam ja šta, za 2 sekunde ti uhvate ruku, nogu i ne možeš više ništa. Znači, to je veština. Tako je, tako je. To je veština neka, to nije to toliko okej, okay, ali ljudi su odabrali to, nije ih neko gurno da se oni, ovaj, kako se zove, i to je vrsta sporta. A opet kažem, niko ih nije gurno, to oni su sami izabrali to. Da, pa dobro, nema šta. Meni žao što mi nemamo više boraca koji su, da kažemo, kao što imaju Čečeni, razumiješ, Čečeni imaju samo... Dobro, oni su samo... Kadirov, ovaj, tu Roka, samo dobro, ovu braću njegovu... Dobro, velika investicija i sve... Jeste. Nurma, onaj Armagedon, ja ga zovem, onaj... Ne, normalno... Da, ja ga zovem Armagedon, gledajte, oni su... Braća su ozbiljni, ovaj, kako se zove, ozbiljni borci i, ovaj, ja pratim onako, kako kažem, sve strasa što se tiče sporta, gledam sve. Sve, a? Da. Kakav ti je stav kad je reč o muškarcima u ženskom sportu? Pa ja, Jesi ispratio, to, znaš, da je po pa, ima da ono, nije, po Americi, ja, ono, da to nije, muškarac pliva sa ženama... Da, mislim da to nije, ovaj, kako se zove, da nije prirodno. Jo, prirodno je, brate, pa gde je prirodno? Mislim da to nije... Pa gde je to prirodno, brate moj, znači to je... To nije definitivno nešto što, mislim, eto. Ja ne bi znao šta da kažem, ne želim stvarno nikoga da a koga ćeš, da pa nemaš u Srbiji toga, brate, to pa, imaš dobro, samo na znam, zapadu, šta ali ćeš? Oni su, znači... I čak i oni ukidaju tamo, Britanci, Britanski olimpijski komitet je zabranio. Pa dobro. Naprimer. I ali... ja bi se trudio da se to u Srbiji bude, ovaj... ne bi volao da bude tako neka propaganda, mislim da... Ono, na primjer, okay. Čerka ti trenira neki sport i dođe... Pa ne bi volao dečak da u žensku slačionicu. Da, ne bi. Kao li ja sam devojčic, pa šta mi ti možeš? Pa dobro, ja to stvarno... Ne bi. Pa dobro, ali to je ono što sam, se nameće, protiv mislim. Protiv sam tih stvari i to. Dok sa druge strane, drugim reprezentacijama već 10 godina zabranjuju da idu ispod svoje zastave. Na primjer, kao Rusiji. Pa znaš, kao, oni se dopinguju, pa joj nađu ovde, a oni Norvežani, svi na steroidima što skaču sa oni... Pa ima brdo nekih stvari. Amerikanci, koje... čekaj, aj mi reci sad, evo, igrao si protiv, da kažemo, ljudi koji su odrasli u Americi na koleđ košarci, ili tako, NBA, ili si imao prilike? Šta tako? Da igraš jedan na jedan sa likom koji je napucan, ima mišića, vato... Jesam, pa igrao sam protiv ti. Znači, je to prirodno? Pa znaš kako, zavisi, ovaj, nekim ljudima je lakše da nabiju mišićnu masu, nekim nije. A visokim ljudima je teže, to se zna. To definitivno, ali to je, kako ti objasnim,
manjim ljudima je lakše, visokim ljudima je dosta teže, veći su mišići, treba to sve, ovaj, naći ćeš čoveka koji je malo niži da se lakše... Mo se napuca mali, za čas ovako ide, da. Tako je, i to sve, a naš dugačke poluge visokim ljudima, pa treba i ovo i ono, znaš, tu ima dosta, različiti su isto organizmi, neko ima, velika je različitost. Dobro, ali ja gledam one u NBA-u, čoveče, sem Jokića, naravno, i ne uzimam naše, ne uzimam ni Bogdanovića, ovaj, u to, ali gledam ove, tamo ono je bre, gde je on je trenirao, čoveče, dobro, ali ima tu jedan, svinje, ima, bre, čoveče. Ima tu jedan Jokić, koji je... Prirodan. Prirodan i koji je majstor. No, majstor u suštini sa tom ekipom oko njega. Koji je ozbiljan majstor. Ali možda mi objasniš u tom... A dobro, a njega, smislu... njega je Denver verovo je i išao je ka njemu i oko njega je tim pravio i zaslužuju sve ovo što im se dešava. Znači, istrajali su, nisu kao neki drugi franšize, stalno menjaju nešto. Da. Ne, on perfektno funkcioniše tamo, ali šta se dešava kada se dođe u Evropu? Iz Amerike. Šta se dešava sa NBA i načinom igre u Evropi, jer ono pada pod vodu. Mislim da treba da znaš da je teren manji u Evropi i imaš da čovjek možda stoji u reketu. Dobro. I tu je odmah druga odbrana. Više se bije, više... U Evropi se više bije. Tako je. Oni jesu ljudi fizikalci, imaju odmah skokove, atlete i to sve, ali ovde se bije. I onda naši neki igrači koji su tamo davali po 20 poena po utakmicama i to dođu ovde pa daju 11, 10, pa ovo, pa ono, pa imaš neki koji su stvarno veliki talenti kao eto, taj Mike James, on je scorer, možda ga da. Da. Ima ljudi. Ali kažem opet, i mi smo sada na poslednjem prvenstvu pokazali... Mi smo pokazali jedno ozbiljno zajedništvo i ja sam presrećan zbog toga. Gde ti vidiš Aleksu Avramovića, evo i na derbiju da ga vidiš sa Tejom, kako se smeje, pa se pozdravi sa Nedovićem, pa to je lepo, pa to želimo da vidimo, jel tako? To želimo da vidimo, ne želim da vidim nekoga da idu jedan, da gledaju sebe preko terena, jedan, ok, košarka, pa meni je drago, ja ću sedne sa bilo kim, baš me briga. Ali onda dođu ti ljudi, ti momci koji osvoje medalju. Dobro. Uprkos svim neverovanjem, narod nije verovao, niko nije... Ja sam od početka, ne znam koliko si pratio, ja sam od početka verovao i verovat ću uvek. I ba... šta god da se desi, ja verujem. Jel, to što ti ljudi rade je nešto van serijski. Oni odvoje i celo leto i budu sa ekipom i osve, pa i oni imaju porodice, pa to je velika posvećenost. Zve, pa bože, pa to je, to već ne može da se razume. Iz ugla, ako to nisi prošao, jako je teško to razumeti, tu vrstu posvete, ali ono što je vrlo interesantno jeste da oni odu tamo, malo ko veruje, desi se odlična stvar, uzme se ovaj, medalja, vrati se za Srbiju na balkonu, svi najjači sa sve Đokovićem, peva se pesma, ali opet ta pesma nekome smeta. Opet smeta, veseli se srpski rode, to kaže, to ne valja. Pa dobro, meni ne. Opet nekom ne odgovara. Pa dobro, ima ljudi koji... Koji žive u Srbiji i kojima smeta pesma veseli se srpski rode. E, to neka mi... To ne može... Pa dobro, to je malo... Ni Čečenima ne bi smeta. To je malo... Meni je to malo teško da ovaj, kako se zove, razumem, ali opet trebamo da se okrenemo ka omladini i da ih učimo i nekim vrednostima i svemu i da znaju šta da pevaju. Pa dobro, naravno da znaju šta da pevaju i to sve. Ja eto recimo Bože pravde, kad krene to je ruka na srce i pun glas, tako sam naučio i svoje dete i mislim da je to u redu, jer to ovo je njegova zemlja. A znaš ih je Sloveni? Pa dobro, smo učili u osnovnoj školi. Pa to sam, a slušaj, da ti kažem, učio sam i to isto do kad smo još bili po tom himnom. Hoću da se setim mog dobrog prijatelja, on je sad tu sa decom radi oko košarkaških nekih kampova, Branko Jereminov. Ja kad sam ono bio klinac, kad sam tek počeo na reprezentaciji, pa sam ja sa njim učio himnu Hej Sloveni, da kako se zove, da bi znao kako i šta, još uvijek smo imali tu himnu, da se to promenilo u Bože pravde. Pa nije bilo loše ni Hej Sloveni, šta, brate, meni nije smetala, razumeš, meni je to onako nekako uklona Rusiju, malo tamo nešto Češka, Poljska. Bilo mi onako nekako,
A dobro, Jugoslavija. Slovenska, znaš, Bože pravde, predivna, ali opet je, opet neću da se odričem. Mi se jako lako odričemo svoje istorije, jesi ti to primetio? Evo, nisi ti istoričar, ko što nisi urbanista, pa ja nisam istoričar, ali nisam ni ja, nisam urbanista, bravo, da. Ali opet mogu da razgovaram s nekim i da naučim, da naučim nešto više, jel tako? Mislim da ne trebamo svoje stvari da se tako lako... Stidimo prošlosti, mi se jako lako stidimo prošlosti, neko nam nabije nešto... Neki osjećaj krivice za nešto što se nije ni desilo. Dobro, ali znaš šta, mnoge stvari nekih istorijskih činjenica i nešto, mi stvarno ne znamo šta je bilo. To je ono što je neko nama stavio u udžbenike i ti ne znaš šta je. Jel čitaš udžbenike svoje dece? Trenutno sad ne, iskreno. Ne, ali istorija. Iskreno, kad sam vidio neke ove, kako se zove, hoću da kažem koliko su ta deca napredna, mi nismo imali takve zadatke kad smo bili mlađi. A nismo ni imali da nam piše u knjizi da je NATO mirovna misija. Pa sada to imamo i da su oni doneli mir i demokratiju, pa se sada ja to nisam čitao. Pa dobro, ali pazi, dobro, ti imaš drugi pristup sa svojim decom, verovatno vrlo, vrlo slično kakav je tvoj otac sa tom imu i tu onda... Mene su uglavnom... Mnogo to znači, znaš, ja sam od Čaleta naučio mnoge stvari, znaš. Da, ali mene su uglavnom moji sklanjali od tih stvari kad sam bio mlađi, da ne vidim to sve. Znaš šta, ti kad ste stariji, mnogo ti se neki pogledi otvore za neke stvari, vidiš šta i kako, znam šta je, šta je dobro, šta loše, imam ja svoju neku ideologiju i to je to, znači u koju verujem i ne može niko da me odvrati od toga.